Emilija Đonin je moja sljedeća gošća. Ona će nas predstavljati na Dečijoj Euroviziji na Malti. Emilija, dobrodošla. I kako ti se dopada ovo što si videla sada? Baš je lepo. Je tako? Da. Ti nećeš na Euroviziji imati prateću grupu, nećeš imati, ti sviraš za klavirom i pevaš. Kažeš da si izvanredan pevač, tako? Ne znam, nije meni to da pratim. Pa evo, procenili su ljudi, pa te šaljemo sada kao našu predstavicu na Euroviziju. Očekujemo lep rezultat. Znaš li ti podatak ko je bio najbolji dosad na Dečijoj Euroviziji? Jel imaš ti taj podatak? Ne. Ne, evo ja ću da ti kažem da je treće mesto zauzela Nevena Božović 2007. godine. Onda Sonja Škorić nas je predstavila 2010. također zauzela treće mesto. I grupa Neustrašivi učitelji 2006. osvojila 5. mesto, pa grupa Ništa lično 2009. osvojila je 10. mesto. Tako. Jesi dobro pripremila? Jesam. Sve je na svom mestu, tako? Hajmo sada, pošto je tvoja kompozicija za klavirom, hajmo do klavira, do tvoga mesta gdje ćeš nam odsvirati i otpevati svoju pesmu sa kojom ćeš nastupiti na Malti na Dečijoj Euroviziji. Jesi se dobro pripremila? Nemaš tremu, vidim, je li tako? Nemam. Sve je na svom mestu. Tako je. Emilija Đonin. Dakle, evo njene muzike. Pozdravite našu predstavnicu za pesmu Eurovizije Dečiju na Malti. Đonin. Bravo, Emilija. Aplauz veliki si dobila. A običao sam ovim đacima iz osnovne škole Svetozar Marković da budu tvoji ovako verni navijači i da možda putuju s tobom na Maltu. Ne bi bilo loše, jel tako? Ti si učenica 8. razreda, jel tako? I odličan si đak. Da. Odlično. Sada da propitamo mi Vladu Grajića. On priprema starije učesnike za veliku Euroviziju. Kako ti izgleda, Vlado, pesma koju peva naša gošća? Sjajna, pre svega moram nju da pohvalim, jer prvi put kad sam je čuo u
jednom realitiju, pomislio sam, bože, kako talentovano dete. Sad, ona se starija i starija i sve bolje i bolje peva. Znaš li iz kog grada, iz lepog grada Vršca ona dolazi? Kako da ne, znam ja ko je Emilija. Tako lepo peva. Emilija, kada nastupaš na Malti? 15. novembra. 15. novembra, a već 6. čujem da putuješ. Malta je divna, 9. imaš još Malta je divna, mala zemlja, a ne možeš je obići, veruj mi. Iskoristi to vreme da uživaš na Malti. A sada saslušamo Vladu i da vidimo kako on ima veliki posao. Treba prvo da mu se prijave takmičari za veliku Euroviziju, pa da izabere najboljeg i da pobedimo ko može, Vlada. Pa jeste, to je mala novina ove godine, u dogovoru sa RTS-om, pre svega hvala RTS-u na ukazanom poverenju i ove godine. Provodimo mali set audicija, znači krećemo 17. novembra, ali sve piše na sajtu RTS-a, znači www.rts.rs, Eurovizija, i tu je tačno objašnjeno kako ljudi mogu se prijave za te audicije. Ajde vidimo odmah, ajde da ponovimo ovo, Naravno. Da utvrdimo gradivo. Dakle, ako želite da učestvujete na Euroviziji, dobro pevate, postupite ovako. Dovoljno ste posebni da zasenite Evropu. Pravo je vreme da to i pokažete. Ukoliko ste državljanin Republike Srbije i niste mlađi od 16 godina, pošaljite nam vaše podatke i video snimak interpretacije domaće pop-rock pesme u trajanju do 1 minuta. Pravila su ista za sve. E-mail takođe. Prijave traju do 10. novembra, a nakon toga slede i audicije. Srbija na Eurosongu. Vlado, šta da dodamo još svemu ovome? Sve smo rekli. Sve smo rekli, očekuje nas ta lepa audicija i pratit ćemo to. Ja se obavezujem da ću revnosno pratiti sve to što ti budeš radio. I navijeću, naravno. A prvo da navijamo za našu Emiliju Đonin, Svet u mojim očima, Dečja Eurovizija, Malta, 15. novembar. Pozdravite još jednom Emiliju i srećan ti put, Emilija. Sada najlepše srpske reklame.